novu informaciju, nešto sveže o nekim proizvodima. Malo ćemo da promešamo. Ovako, lepo odvaja se pinač. Da probamo da vidimo kako je ukusa. Malo soli. Nemojte preterivati, jednostavno nema potrebe, jer svo ovo povrće ima svoju slatkoću i svoje ukuse, tako da nemojte, samo malo soli, malo bibre, jer mnogo je zdravije u svakom slučaju. Ajmo još malo, lovorov list, vidite kako je lepo. Znači imao sam priliku da koristim čak sa Hilandara, ne znam da li znate za to, ali ovo je neko što nalik, malo su manji listovi, ali su sasvim savršeni. Uzet ćemo u vatrostalnu i možemo sve lagano da izručimo, ja bi to najbolje tako.